Otpisanih smo se igrali, uz otpisane smo se zaljubljivali. Na otpisanima ćemo podizati nove generacije. A jednog dana, kada mi budemo otpisani, Prletom, Tihim i ekipom bavit će se neki novi klinci. Da mi ovih švaba samo da se otarasimo. Ma ne brini Prle, rešit ćemo mi to. Kopija! Kopija! Mamicu mu šnocu, šta li hoće sad? Ćuti. Auswas bitte! Bitteschön. Ausweis! Bitteschön. Los! Ne okreći se. Dobro. Idemo kod mog strike na ručak. Kako ti kažeš Tihi, ne bi da odbijem. Zdravo. Zdravo, Marija. Moram da popričam sa tobom. Reci, šta je u pitanju? Da li ti se javljao Tihi? Da, jeste, javio se prošle nedelje. Rekao da bi trebalo danas dođe sa onim njegovim pajtosom, Prletom. Molim te kada dođe, recimo da mi se javi, imam nešto važno da mu kažem. Ne brini, reći ću mu. Sada zdravo, moram da idem. Zdravo i čuvaj se, Marija. Da, verovatno žuto povijest. Triko! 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 Striko! Ej! O, sinovče, stigo si. Da, striko moj. Gde si, Prle, jebe vetru jedan. Znao je bre, striko da ste živi, znao je. Pa zbrisali na vreme. Na selo.
Pa tako je, pametna deca. Nego reci mi, striko, da li se javljala Marija? Marija pa Marija, emoj ti. Dobro, ćuti. Danas je dolazila ovdje i pitala me kada dolaziš. I? Rekla ti je da joj se javiš kada dođeš. Ima nešto važno ti kaže. Otkud ja znam? Hvala ti, striko, puno. Ma, Prle, idi kod onog tvog Zrikija, nabavi nam 2 pištolja, ako misliš da se otarasimo tih švaba. Ma ne brini, bata Prle će sve to da sredi. Dobro, idem ja do Marije da im šta je to toliko važno, pa se vidimo kasnije. Idi. Švalerašu jedan. Tihi, Marija! Tihi, nedostajao si mi. I ti si meni. Brojila sam mesece, dane i sate kada ću te ponovo vidjeti. Znam, hajdemo. Striko mi je rekao da si me tražila, da mi imaš nešto važno reći. Tihi, potrebna mi je tvoja pomoć. Moj brat je u opasnosti. Reci. Moj brat je najbolji hirurg u Jugoslaviji, doktorirao je u Londonu. Gestapo ga je uhapsio jer ne želi da sarađuje sa Nemcima, ne želi da leči nemačke vojnike. Marija, pokušat ću da sredim nešto ako mogu. Ne mogu ti ništa obećati. Tihi, Marija, najdraža moja. tihi, bojim se. Zdravo Zriki. Zdravo, Prle. Pa kako je, ima li mladih snaša ovdje u selu, a? Ma kakve snaše, pusti sad to, rat je. Pa ne bih ja sad to pusto, znaš. Kako si ti, kako je tih? Ja kao i uvek, znaš, a tihi ko tihi, Marija pa Marija. Nego pusti sad to, trebaju mi 2 puce. Za tebe i tihog? Naravno. Pođi za mnom. Izvoli, i ako prigusti, zovite. Hvala Zriki, nema da brineš. Nikola, da li je to to? Da, tvoje Marijina kuća. Gospođica Marija, Da, ja sam. obucite se i pođite sa nama.
Prle, jesi li nabavio pištolje? Za rubata prleta sumnjaš? Ne sumnjam, daj. Stani mali, kuci navro. Tihi! Nemci su odveli Mariju. Kada? Pre sat vremena. Dobro, hvala ti. Idi kući sada. Opa! Verovatno zbog njenog brata, zato što ne želi da sarađuje sa Nemcima. I šta ćemo sada? Moramo da ih spasemo. Ali kako? Krećemo odmah. Usput ću ti ispričati plan. Hajdemo. Znači neće da sarađuješ s nama? Nikola, pozovite majora Krigera i recite mu da se pobrine za ovo. I naravno, recite mu da je sa njim i njegova sestra. Reći ću mu. Prle, čuvaj mi leđa. Javol? Dole! Tihi! Marija! Marija, pomozi mi da tvog brata izvedemo napolje. Hajde. Možeš li da hodaš? Mogu. Onda možeš i da pucaš. Idemo. Idite vas dvoje, ja ću da vas pokrivam. Ali tihi! Rekao sam. Čuvaj se. Hoću. Schnell! Schnell! Bato! Bato! Marija,
moramo da idemo, inače sve ćemo spobiti. Hajde, hajde, ustaj, idemo! Rezultati vašeg rada, gospodine, poražavajući su. Vi prosto niste ispunili obećanja. Pet, šest balavaca, bandita, ubija nemačke vojnike. Upada u bolnice, a vi niste u stanju da raščistite s njima. Gospodine Krieger, ja već imam nešto. Meni treba samo malo više vremena, malo strpljenja. Da? Evo ovdje je sve zapisano. Da. Oni su svi zapisani. Slušajte vi, ne interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani. Samo mi krivo što ne uzek ni jedan onaj šmajster. Ma čuti Prle, dobro je što smo izvukli žive glave. Ma zapamtit će oni bata Prleta i Tihu.